Pa ako ima vetra do 3 do 4 metra u sekundi, on će da okrene. Svi zavisi od jačine vetra. Kažu da je to budućnost ovim alternativnim izvorima energije. Nismo i to otkrili davno pre nas su ljudi to koristili, ali... Ja se nadam da će još neko da pokuša ovo da napravi, jer ovo je stvarno, ovo je za budućnost. Znači ne treba nikakva snaga, samo snaga vetra. Je ovo vaša konstrukcija komplet? Bili smo kod Branislava Savića u Deronjima da ga pitamo. On je rekao, evo ovako, sad ću da vam kažem. Krila treba da su zakošena do 30, od 27 do 33. Ja imam 30 stepeni zakošena sva peraja. I napravio sam grešku što sam stavio samo 18, trebalo je 24. Ova površina zahvata vetra je 6,6 kvadratnih metara. I mogli smo da napravimo 25 cm da vuče, znači u jednom cugu sad izbacuje 1,2 litra, a mogli smo da napravimo do 2 litara da izbacuje svaki okret. Ovo kako stoji već 2 godine, ovo radi. I naravno daje rezultate. Kakav je rod bio? Trešnje i kruške su bile ove godine fantastične. I ostalo vode za kupanje? Bilo je tu vode jedno vreme, međutim tu ima jedan kanal iza. I to sve odvuče, to je spojeno. Ovo je jednostavna stvar. Znači napravi se jedan krug od lima i navari se 960 ekserčića ima ovde i ova sprava skuplja šljive. Znači samo je gurnete i ona sve pokupi. Ako sad skuplja lišće, a šljive je skupljala, jako lepo. I samo se korpica ubaci tamo i idemo dalje. To je bilo za probu, ali sve smo skupili sa ovom mašinom. Skupljaju se i ždralovi? Ne znam, možda će nam zima doći skoro čim oni dođu. Kažu ljudi, kad ždralovi ovako lete, bit će zime. Pa ja ne bih voleo do januara ovako, posle malo toplije, bilo bi nam bolje. Ova služi za malo veće voće, znači za jabuke, za kruške, to smo, možda će i za kajsije, jer mi smo mogli ove godine, nismo imali kajsije. Znači, ovo samo gurate ispred sebe i ona sve što nabode ovde ubaci unutra, vi podignete gajbicu, stavite dalje i to je ceo, možda se rasklopi, znači u jugo može da se nosi. Gde god treba u voćnjaku, samo prođete pored, sve pokupi. I odmah u rakiju. Ovoj naše današnje priče o veštim rukama, o patentima i o idejama kako može da se reši, da se život učini lepšim, komfornijim i da se brže uradi ono što je priroda dala. Dođe smo i do ove mašine koja je čudo jedno kada je reč o lešnicima i načinu kako lešnik može brzo i efikasno da se očisti. Pa jeste, mi smo došli na ideju da prvo se stavi u koš, sa ljuskama lešnik upada unutra, podešavamo stisnoću, znači on dole ima jednu rešetku i oni kako se okreću, očisti se od lišća, ventilator ga dočeka i baci ga tamo. E sad, tu može da bude jednom ili još jedare da se prečisti, jer ne može da očisti sve, iz jednog cuga ne očisti lišće. Ili iz 2 puta i onda se ide u ovu drugu mašinu koja ima kalibrator. Iza kalibratora su krckalice. Kad završi krckalica, pošto tu ima 4 pregrade, znači kalibrator mu odredi gde će koji da padne. Ali mi nismo hteli da pravimo posebno, nego da skupimo sve u jedno. Onda ovaj ventilator prikopčamo na ovu skalameriju i izduva prašinu, a očišćeni lešnici padnu u tu kanticu. A kako konstruišete? Sanjate ili? Pa zato što smo bili da vidimo jedno, u stvari bio sam u Požarevcu kod nekog Dragana. On ima nešto koje je onako, jedan motor, pa drugi motor, pa reduktor, pa varijator. A ja sam smislio da ovo sve bude iz jednog pogona.
Još jedno umeće i još jedan patent. Ovo je selektor za žito, znači direktno samo za žito. Jedan čovjek baca kantama u ovaj koš, prolazi ovuda, upada u ovu šneku. Znači isto što sam ja radio, ovdje se napravi farba i samo se otvori malo da farba žito. Jedan čovjek stoji ovdje, jedan džak se puni, a drugi je spreman da se i za svaki 3 minuta džak je pun, 50 kila. 1 tonu radi na sat, probano 2. godina. Nema posle ni bulki, nema ni kukolja. Nema ništa, nema, sve ispadne. Vidjet ćete kad ga uključimo, to istrese sve živo. Imali smo sita od 2,2 koje su nam mlinari preporučili, međutim mi smo došli posle do toga da ipak je bolje od 2,5 mm da bude, zrna su krupnija i sve što ne valja, sve propadne. Imamo ove divne četke, očiste i tu nema šta, jedan čovjek tamo u prikolici, jedan ovdje da samo baca džakove, jer to ide jako brzo, to ide strahovito. I eventualno ovdje ko pravi ovu primesu, da kad potroši farbu da dobaci. Ima ventilator koji tamo izbacuje slamke. Znači prvi je udar da slamke kad upadnu ovdje, ima jedan točak koji ga očisti, malo gura napolje. I onda ima slamke koje upadnu, slamke ispadnu ovdje, ventilator, ovdje upadne ono što ga istrese. Znači ovdje se skupi u još jednu kantu posebno, taj se vraća. Još je red na doradu. Jer koje su krupnije zrna ispadnu ovdje. I onda ga ponovo kresnemo. Eto. Majstore, šta radi ova? Ovo je mašina napravljena za vađenje koštica iz šljive, kajsije, a čak smo probali, u stvari nismo probali kajsije, nije bilo ove godine. Ali šljiva je proverena, 2,5 tone je prerađeno preko nje za jedno 3-4 dana. Znači tu se ubaci šljiva, mašina vrti i ovdje izlazi pekmez, kao samleveno skroz, a tamo na onu stranu izlaze koštice, čiste koštice, koje poslije koristim da ložim. I doda se malo vode, jer šljiva se lepi za prokrom, sva je od prokroma. Pošto je spiralno napravljeno, ona ga uhvati, 1, 2, 3, 4. krug ispada napolje. Ovdje je to carstvo za nas, dečake, i za vas majstore. Pa ovo je mala jedna radionica, za mene sasvim dovoljna, ne radim neke krupne stvari, ali sve ovo što smišljam, to se radi ovdje. Znači ovo je od ujutro od 9, pa tamo do poslijepodne 5-6 sati, svaki dan ja sam ovdje. Majstor i vi? Pa on je bio majstor, a za mene ne smeta, neka stoji, ništa ne fali. Bio je uzor za nas. Kako ste otišli u metalce? Pa nisam hteo da idem u metalce, ja sam hteo da odem malo na drugu stranu. Međutim, ispostavilo se da upisali me moji roditelji i onda sam završio zanat. 68. počeo da radim i radio sam u Makedoniji, u Hrvatskoj, u Sloveniji, jedino na Kosovu nisam radio. Radio sam u procesne opreme za melasu, znači skrobara je izvozila melase u Štip za fabriku žvakaćih guma Evropa. Radio sam u kartonki Avala, isto se koristila melasa za karton, za lepljenje kartona. To sam radio u Koprivnici, to sam radio u Kršku i gde sam bio sam ja još ovuda, ali sad se ne sjećam, to su bila jako davna vremena. A bio sam sa mojom firmom, znači bivšom, bio sam radio u Azerbejdžanu, radio sam na bušotinama u pustinji. Znači tamo sam radio. Tamo je tako da odete 43 dana pa se svrate nazad. Pa ako ste dobri onda vas ponovo pozovu i tako. Tako je bilo. Onda sam bio, sad u ovim starim godinama su me pozvali drugari da radim u Danskoj. Bio sam u Švedskoj, radio sam u Minhenu u jednom ogromnom studiju filmskom, to je nešto neverovatno. Nešto smo radili. Šta ste radili tamo, ko nije tajna? To su Skylineri. Znači to je jedna autoprikolica koja ima 4 pužna prenosa i ona se podigne gore. U Belgiji ga koriste za prenos konjskih trka, a
Ono što smo mi radili je išlo za grčku policiju, 9 komada su dobili da čuvaju granice. Znači, sve ima u njega. I grejanje, i ovo, i sve struje, samo se priključi i radi na akumulatoru i ispušta se. Znači, ona se podigne koliko god je prikolica, ima stepenište iznutra i sve je dobro, zimi može da se posmatra šta god hoćete. To sam radio u Danskoj. Jednu takvu čeku za lov da mi napravite. Ova maska je stigla iz Danske. Oni su me častili s ovom danskom maskom. To je bila ona fluorescentna, znači belo svetlo, tamno svetlo. A kad bih ja sad vama stavio povez preko očiju, biste mogli na dodir da osjetite koja je vrsta metala? Da, ali od metala, prokrom je klizav, znači beli metal klizi, crni nije baš tako, ali po cevima sve se oteti, koja je debljina, sve, to je ušlo u krv, to je tako. A možete mesing da osjetite pod rukom? Mesing je težak, isto je hladan kao gvožđe, ali je teži od gvožđa. Najteži je u stvari. Najtopliji su bakar i aluminijum. Aluminijum, čim uvatite u ruke, on greje. Evo, tamo su te žice, to odmah se prenosi temperaturu. A bakar nije baš tako. Bakar ima masu i onda mora duže vreme da bi on dobio temperaturu. A raspuštate bakarne platne? Nema mnogo, to su... To nekad bilo kad smo bili mladi? To je bilo, a sad više to nema, to je završena priča. Kakav ste zavarivač? Ja sam bio dobar zavarivač, znači bio sam i pobednik na mnogim takmičenjima, bio sam čak i 89. u Mariboru, prvak Jugoslavije u CO2 zavarivanju, pokazat ću vam. A to se zove dobar zavarivač. A vam se desilo nekad, majstore, da var povuče na jednu stranu pa iskrivi? Ne, to ne može. Kod mene ne može, zato što treba da znate gde se počinje i kako se počinje, ali to sam naučio mnogo kasnije, znači u praksi. Ali ima sad neki tajni za vas? Pa nisam, dosta sam išao u prvi razred, sad već nema tajni, u zavarivanju nema tajni. Znači ja poznajem jako dobro kvalitet materijala, znači prvo je bitno da znate atest materijala, koji može da se vari i kako se vari. Ovdje imam 20 vrsta elektroda, svaka ima namenu za svake potrebe. I imam i tablice, znači imam Lincolnove tablice koje sam nasledio iz firme i to se još i danas koristi. Mi ne pravimo ovdje elektrode, ali svet pravi i to jako dobro. Gus varite? Kad god hoćeš. Civilimo. Traktor koji se raspadne. Donesu blok ovdje ili ja odem na licu mesta i zapušim ga. Imam ja, majster, jedan ključ od špijatera da mi zavrnete. Ne, špijalter ne može da se zavari. To je 40, ajde da kažemo 50% cink i olovo, a samo 20 do 30%, sve zavisi, najgori su Italijani. Zavarite mi ti 20% barem. Ne može, raspadne se, dobiješ klikere ovdje. Samo čuješ kako krcka kad se ohladi var. Ali ima rješenja i za to. Ima manganske elektrode, ima silicijumske elektrode, imaš 99,5 kvalitet aluminijuma i zna se onda postupak predgrevanja. I onda kad se ogreje malo veća površina, onda on neće da. Sve je to matematika. Ja obožavam da radim ove stvari. Ja ovo volim da radim. I ja sam sve ove moje mašine radio. Evo ove mašine tu oko tebe što ima, sve ručni rad. 74. sam pravio mašinu za sečenje lima, 100 tona isekla ručno. Ona mašina za savijanje je 83. rađena, evo i danas radim. Majstori.